И pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A2Z. Sad imam ljudi 80 epizoda po redu, grmimo jako. Znate već kako to ide, ponavljam se kao pokvarena ploča. Crazy Oktobar, svaki dan dva klipa, jedan 10 sati, drugi 20 časova. Tako da lagano se penjemo, kaže I like you, come, srinok, vtf, vtf. Ljudi, još jedna epizoda Jungle A2Z, ovo je 80-a, kao što sam rekao, po redu. Grmimo jako i penjemo se, blizu smo u promociji za Diamond 3, mislim da upadamo posle ovog vina, ako dobijemo naravno. Tako da, evo ga, prošle game igrali smo Nidali, moj omiljeni hero, ako niste, idite pogledajte, bacite like. I sabijali smo game, za malo da izgubimo, ali ne veze, bio je zanimljiv game, tako da idite, bacite pogled. I evo su rune i masteri, vezat ćemo par junglera za redom, s obzirom da je bila Nidali. Sad je Nocturne, pa ide, ja mislim, Nunu i tako to i tako to. Tako da sam spreman, ljudi, da isabijam, da dobijemo par vinova. Hajde da vas uvedem u game, da krenemo. Ili zdobijamo ovaj game, jako. Znate već kako to ide, startujemo red buff, lagano. Radimo red, radimo golem, radimo blue buff, to je petin koji najviše volim, koji ima najviše onako value. I kad možete i želite da nosite gameove, uveo vam predlažem da radite ovaj petin. A za to vreme ja mogu da vam pričam o nečemu, pazite, Nocturna ste gledali već dosta. Tako da možete, od prilike znate kako igram Nocturna, koji clear, ali ovaj skin je, ljudi, predobar. Mnogo mi se sviđa skin. Ali da, šta sam htio da vam kažem, uskoro, uskoro svaka epizoda, uskoro. Ali pazite, s obzirom da izlazi svakog dana po dve, uskoro i jeste, uskoro izlazi animacija za patrone. Evo ga patron ovde, bacite pogled. Ako želite da postanete patron, dosta stvari sam osmislio, dosta stvari će biti još na patronu. Samim tim meni pomažete puno, pomažete i sami sebi ako uzmete neki od boljih tirova, da možemo da radimo coaching i ostalo. Tako da ako želite da vas coachuje, da bolim, kliknite na patron, a hajde da mi speed upamo malo, očistimo džungu i napravimo neki prid i zdobijamo ovaj game. Jako. Ovaj ignar mi je sumnjiv, našto se ne kreće. Opa, on je mrtav. Daj taj first blood, bre. First blood za double aim-a, prva smrti, prva krv. Idemo lagano, čim dobijemo ovako free kill na Nocturne, već znam koliko ćemo da dominiramo ovim game-om, sa odzirom ćemo da dobijemo full lethality Nocturne da ih one shotujemo jako. Kreni, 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 uuu, ovaj se tipije. Sam ga najebo. Ok, dobro sam bacio, na dobro star sam bacio ovo sranje. A mi se sam rtao svakako. Ima Q. Uff, možda ga ima ovaj. Evo te što čekao 17 godina baci Q. Dok ja, ljudi, lagano jurim taj level 6, ako niste i dalje, opalite taj like, idemo dva soma lajkova po svakoj epizodi Jungle A2Z, tako da opalite taj like, a ja bi mogli napraviti neki counter gank na butlin. U, ako bi mogu ovdje da se zakucam, a on dođe da dive-uje, u. Basic Q, o, flash os. Taman da brođu, da sam prošao ispred njega, možda nisi treba baciti taj basic, no samo da jurim. Vidite to mene kao pogodilo. O bože. I nema Q. Ako nema ovak jump in, skočio sam. Dobro. Dva kilo, inače imamo Ultimate Hunter, tako da nam trebaju killovi na što različitih više heroja. Jer samim tim nam se smanjuje ult na
smanjuje nam se cooldown na ultu, tako da što pre ubijemo svih petoricu, to ćemo imati manji cooldown na ultu i moći ćemo češće da bacamo, tako da to nam je plan i to nam je cilj. Idemo na krabicu, ja sam okej skroz on game, Lisin je malo bio onako ahead s obzirom da bio 2 kila, malo je imao više kampova od mene, ali s obzirom da smo uspeli da uzmemo ovdje 1 kill, da on sad je na bot trainu, da ćemo uzeti raptore, da sam dobio krabu, on je dobio još 2 kila, brate. Nije valjno. Jedan je dobio sigurno, a mislim će dobiti drugi. Ja sam se kažem vratio po farmu, a sad problem je samo ovaj... Problem je da li će on uzeti mnogo kilova na bot trainu. Ovo je mrtvo. Okej, nice. Nice. Rešili smo je jako. To je treći stak. Treći stak. Sad sam bliži ultra, zato ovaj top lane gubi opasno jako. Kako gubi od ovog nara koji umra onako glupo na početku partije? Ako ima ulti, ja smrt. Da, mrta su. Gde ću napred, ima ninja tab, ima ult, ima sve. Nube grupi, kako sam grupu umro. Aj svi u chatu pišite dole, da brojim boosted. Mogu bi Ezrava sad ubijem. Ili bi mogao da... Ne problem. Nice. Samo da što pokušao me nadigra, inače ga ne bi ubio za život. Ajmo ka botu. Možda preran ult. Ok, imaju Ezrava, ja imam ovog. Ok, nice. Ljudi, comebackovali smo se skroz u game. Ali apsolutno skroz. Jeste da top lane gubi, jeste da smo izgubili kuru, ja imam 4-5 staka, imamo 2 itema na beku, čak što više mislim da ćemo uzeti ovu bot kuru. Nice. Ja Brenda one shotujem. Ali ne znam za ostane. Možda što hoću brand. Hoću joku, ne vidim ga. That's a lot of damage! Možda što sam ovdje. Koji damage? Ult cooldown ljudi sad posle 5 stakova i ovog sranja 75 sekundi. Znači na svakih minuti 15 sekundi ja mogu da ultujem negdje. I sljedeća meta bi najvjerojatnije trebala da bude Gnar, s obzirom da znam da će da igra agresivno. I ako baci E, on je sigurno mrtav. Tako da ću ja se backujem rrri, onako full focus ljudi. Idemo ka tom Hyrule, jungle i tuzi mora da bude sve više ozbiljen, sve više onako... Kao da igram high hero i brate trebam da tryhardujem, trebam da igram dobro i da mi uđem u taj challenger i na jungle A2Z. To bi bilo brutalno ako bi ušao u challenger sa jungle A2Z-om, baš brutalno. Iako sam izgubio neke epizode koje nisam trebao da izgubim, brate, skroz okej. Okej. Nice. Daj, što ga nisam ja uzao, brat. Okej, to je jedan. To je dva. Double kill, bre, za double aim, let's fucking go. Ali ovaj ignara lašije. Prebijena slik. Okej. Vi Gucci bro! Joj, imam ulti za 20 sekundi ponovo. Taman da skočim na Ezra da čim ga dobijem.
Ovako je za ovog ne padne do tada. Ulti mi je bio na cooldownu mnogo malo. Okay. 56 sekundi imamo opet ulti. Evo mogu da im uzem red buff. Ovdje. Inače da, ako niste primetili, pored ovog Ultimate Huntera, pored Ultimate Huntera imam i Presence of Mind. Tako da svaki put kad ubijem nekoga, smanji mi se 10% cooldown na ultu. Da, pišite ljudi u komentarima, da li mislite da li ću uspjeti da uđem u Challenger sa Jungle Elite Uzijem. Ovo je 80 epizoda, znači nam je ostalo još nekih 65 epizoda. Negdje ako bi sve dobijali, do Grandmastera nam treba još jedno 25 vinova, tako nešto. Tako da bi imao 40 epizoda, kaže 30 dobim, 10 izgubim. Baš je klimalo. Da ući Challenger. Gdje si Ari? Pa gdje si ti meni druže? Usro me. Usro me je lik. Brat. Izvini. Izvini, usro me je lik. Znači bacio je ult koji mi je skinuo ovo sranje. Moje Q ga nije pogodilo, iako sam ono bacio baš late Q. Da sam lepo radio, mislim lepo, ne znam. Izgleda da je Ari mnogo dobro protiv Nocturna. Ja čekam ovu. Pa da ubijem moja zrava ponov. Može baci i ovako preko. Evo ga. 5 sekundi. Može i ne moram ništa da baci. Da, nema. Dominating, bre. Rešavaj budale. Da, brate, ja njoj ne radim damage. On je jedini hero kojom ja iz nekog razloga ne radim damage. A nije mi jasno zašto. Bije Vladimir, brate. Vladimir sam pravi misiju, brate. Evo, opet ćemo skočiti. Znači, opet nema ništa. I vidjet ćemo koliko ću da uradim damage. Nest, majke. Rik je najbolji igrač na svetu. Možda sam držim space, brate, da kasnije bacim Q. Nest. Rik je najbolji igrač na svetu, očigledno. Ljudi moji, ja sam odustao. Od toga skačem nari. Ili ću ipak morati opet da skočem nari. Gdje je zbogan? KMGA, Brand je pao. Mi dobijemo top inkubal, mislim da pada mi je. Dobro, bacili su sve ulti. Znači, Lee Sin ulti, Ari ulti, Gnar nije bacio jedan ulti. Ali dobro, 4 na 4 su, ovo bi trebalo bude free. Ajmo, zaje, udari. Dobro im komentator. Gnar u lošoj poziciji pada, ovdje imamo Vladimira koji dalje ima... Ne, nema ulti, ali ide. Vladimir, Nexus je otvoren, eksplozovan, Lisin uskače ovdje, međutim ne nalazi ni jedan kill. Fiora pokušava da završi game, sa druge strane vidimo duel Ari sa odličnom stopwatchu. Fiora koji ne vidi da je Ezreal tuče, tucite Nexus, retardi moji mali. Nexus! Nexus! Dođi vero pre, dođi bre na još jedan win, pa pa pa, ali smo izrešao registru, odigrao sam ono, brrrr, ne daj bože nikom, ali dobro, win je win. Win je win, je li tako? Ono što se traži od nas je da dobijemo što više partije, da ja vas zabavim, da kenjam. Što onako, što smo već ilo, to mi manje ide. Ali nema veze ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda Jungle 8 to Zia, palite taj like, subscribe-ujte se da postanete gamera. Šta još treba, da, dopunite to zvonom da znate kad izlaze klipovi, mada uvek. 10 sati, 20 časova,
Upali smo u promo za Diamond trojku, tako da ono, lagano, penjemo. Damage done. Na mestu. I da, inače ljudi, verovatno će večeras biti stream, tako da oko 10-11 bacite pogled na kanal da li je stream tu, a mi se već ako ne bude streama gledamo sutra ujutru u 10 sa novim epizodom Jungle ATZ. Peace! Embrace the darkness.